что, снимаешь? Да, его. А ты наверное видео тоже? А, да, и посвим люди, и добрый новый клип. Погодите, с кем снимам. Я прочитать его дневник. Эй, а вы прочие избы. Почему он, да, да, играет с тобой. А я не могу мать, Таня. Направи чуть-чуть. Иди, могу направить, бо. Окей, а ты что ты собил на кактус? Хорошо, бре. Ух, и когда сон... Не могу больше... Диманта. Имам диамант. Он мне скидал брать нового хелта. Эво. Эво скинул мне полосы. Хорошо, дойди. Я тебе батим стек. Да ты батим стек, кое охраны. Много с моей Таней выиграли, позатим... А, сетила сам се я. Да, так трябва да снимам. Ова е Уроч кренал да прави фарму, немој бри, фарму зомбија, а ова сам ја кренал да правим част рум, у кој ќе му оставляти непотребни стари да нам оне не стоја у кућу. Али, не сам баш да... Ова е почетни блок. Тања. Бам, бам, бам. А, Уроч, покажем кућу издавајка, зато што они не виде ништо што е у мене. Например, не виде да имам стек овик, ова хране. Niti da imam dva, ovaj, na primjer, da imam sada dva dajmonica. Evo, vidite kuću kako je lijepa. Samo pogodite koji sam ja sprat uradio. Dobro, ja mislim da moram da vam kažem. E sad ako igra Jovana, ovaj svijet sa srcima, ako bude ušla, imam još, još materijala da napravim jedan zavet. Sad ću da ga napravim. Lubila si me! Evo ti tebi. Slučajno sam! Nemoj. Ima malo srca. Koliko? Nemoj bre! Evo, udari ti mene. Ja sam dobar srca, zato ne želim. Nemoj! Koliko imaš srca još? Imam još 1, 2, 3... Odavljaj da se moj mač zove Urošev. Urošev mač. Da, kao što mi treba? Je li moguće? Užaš, je li moguće? Šta? Gde su drva? Treba mi tri drva. One, two, three. Tako, evo, napravila smo krevet. Junim krevet će biti na gornjem spratu, tako da... Naši krevet će biti trebalo da budu na gornjem spratu, ali ne. Evo, ja vam imam krevet, tako da ako bude ušao u svet, imat ćemo krevet za sve nas. Može mac. Može mac. Uroše, čakaj, treba mi baklje. Tanja, nemam levela. Koliko ti imaš levela? Idemo, vraćamo se. Koliko to je teba levela? Jedan! Uroše, ja imam 6 levela, baci mi tvoj mač. Ne, piši Urošev mač, da se zove. Okej, ajde, baci mi. Kao što vidite, ja i Tanja smo tek počeli da igram ovdje, pa ja sam tek počeli da igram sa Tanjom ovo, ali... Urošev... Može sve veliko. Može. Kako, šta treba? Čekaj se ti da bacim, pa ću jednu napravim iza sebe, izvolim. A kako ću se tvoj zvati? Evo ga, Uroše mač! Najjači mač na svijetu. Uroše, daj mi tvoj mač, čekaj. Šta? Zove Uroše mač. Ja, kako ću se zvati Bovi? I kako se zvati? Najjači! Kako treba, šta da će treba da kliknem? Uroše, daj mi tvoj mač, baci mi ga, baci mi ga! Što? Hoću nešto da uradim. Baci. A ovdje imam već 5 minuta. Dobro, 4 i 40. Zašto je ovo plavo ovdje? I sad pogledaj u njega. Pogledaj u njega kad klikneš na njega i kad ga držiš. Vidi, da li ima ono... ovu zelenu crticu, da će da pukne. Ne. Ja sam to sredila, imao i sad to je isto.
Vrati? To vam se radi, stavite dijamant u ono i onda ga, onda će vam biti pun. I to zavisi koliko vam dijamanta treba. Na primjer, da je skroz prazan, trebalo bi vam 4 dijamanta, a naši su bili poluprazni, a ipak ja ne bi da rezi. Uskoro će noć, tako da Uroše, malo se strči, mi smo napravili tortu, bilo je teško doći do tih materijala. I ja sam pametna uzela, krenula da jedu tortu, najela se, i onda krenula da, i onda sam krenula, Uroše bre, onda sam krenula da uništim tortu. Idemo da spavamo, Uroše. Ja večer... Pauk nam je na kući, Tanja! Ubi ga. Imaš sada Urošov mač. Pa nije baš toliko jak Urošov mač. Uroše, dođi. Vidimo se sutra. Kuća nam nije baš toliko velika. Vidite ovu razliku! Tamne i onda svjetla stepenice. Da. Ovde, gore, vidiš ovo. Uđi u kuću. Šta si mi udarila? Slučajno, krenula sam da ti pokažem. Ubit ću te, majke mi. Što nisi zatvorio vrata? Gdje su tamne i svjetle stepenice? Ok, beži. Da dovršim sto. Da, dovršio sam sto. A ti dođi ako ti je život mio i ako hoćeš... Pa ja sam mnogo gladan. Pa uzmi da jedeš, imaš... Hoću zombijevo meso. Jer jede stvarno zombijevo meso? Da, ima grozan ukus. Pa što ga jedeš? Imam stek ovih praseći. Tanja, ješ kako izgledam? Hoću da vidim, dođi. Dođi kod mene, vidim da si dobro. Uroše, vidi kako sam poređala kreveta, fantastično. Čak ne znam i da se penjem na merde, vide. Ajde, Uroše, ne pravi se. Stvarno, Tanja. Nisi ga upojao u stvarnosti. Je, dobro, ali stvarno, u Minecraftu se nazva. E, vidi, zašto su to 3 kreveta? Jedan Jovanin, jedan moj, jedan tvoj. Ne možemo. Ti ne možeš, ja mogu. Ovako, gdje ćemo ti ja da spavamo? Ja hoću tu. Ok, onda će... Nema mi trećeg kreveta, ajma ga. Onda će neko... Beži, Uroše. Tu i... Treći krevet... Ne, on treći krevet, ti si pa kupio treći krevet. Vrati ga. Vrati ga. Stavi ga ovde. Stavi ga tu. Na ta dva. Ajde, stavi ga. Na ta dva. Tako. Ajde, sad lazi da spavaš. Pomeri se. Pa ne. Pa. Ja jedem. Ja sam se najao zombijevog mesa. Probudio je. Samo da se ugušim, Tanja. Pa kad si stavio ovo gdje ne trebam. Bezobrazno će jedno... A, nemoj, molim te. Dobro, sad stavi krevet tu gdje treba i nemoj da se odmutiraš. Joj, moj vozić, ajde sad stavi to. I ne jedi više to prokleto meso. Uroše, pokaži mi kako izgledam dok spavam. Verovatno to svi znaju. Ajde, sad lezi. Ima da te ubijem u toku noći. I onda ti sad uništa mi kreve. Ajde, lezi da spavam. Reka znam. Ko je prdno? Ti. I da, kad Uroš snima ovaj video, to je sad, znate u čemu je on? U kupaćim gaćama. I Tanja, ali... Nisam ja u kupaćim gaćama. Eno ga Enderman, ubi ga Uroše. A ima, a da... Ačka, pogledala sam ga u oči! Ubi ga! Ubiće se Uroše. Ubi ga! Ja ću da pečem nešto. Ne znam gde je!
tamo s druge strane kuće. A zašto uvijek... Pomažite! Si ga čuo? Da, vezmem pritom. Taman, ja moram da ispečem stvari. Kao što su dva ajrona. Najdje! Skeleton. Ma neću da ubijem ovog. Ja idem da ubijem pauka. Urupće mač mnogo jako udara. Urupće mač! E, kako sam... E, ja sam dobio level. Sad nemam više levela, imam samo jedan level kad sam napisala ono. Kad sam napisala Urošovu maču to. I tvoj mač. A koliko si imala levela? Nemoj da kopaš zid! Pa otvorila sam ti sad vrata! Endermana! Neće on doći do nas u kuću. Ako dođe, mi ćemo ga rešiti. Enderman. Jesu nas ove pobijeli? Da. Da. I sad nas pustim. I od to ćeš da uđeš u naš svet sa srcima. Ako uđeš... Nemoj! Reći ću ti kad budem... Dobro je! Dobro, imam... Imam dva srca. Jedno? Dva srca. Sad imam jedno. Ako me... Nisam pokupio ništa. Jesi, pokupio si mi najjačeg. A da, mač sam ti pokupio. Sad ću da te ubije majke mi. Sad će tvoji ljudi da gledaju kako ripaš. Evo, sad će tebe da ripam jedno, ma. Nemoj! Zašto neće? Eto. Nemoj! Dobro, neću. Jovana, idi, pusti nas. I nešto sam te pitala, ovako... Uraš, gde? Aaaa, izvrti! Pa, nekaj da se tuđim sa tobom. Pusti mene. Pa, nemoj, imam mi jedan da... Ha, nisam ni ja ništa pokupila. Sad ćeš. Evo, ti uši me bacaj jastuke. Ti si prva na me. Pa, ti vraćam. E, rekla sam da će tvoji ljudi da gledaju kako ripu. Uš, tamo sad. Nemoj, Jovana. Dala sam da ostavite to, pošto samo bacate. Gdje će potem... Kako je ovako? Mogu opet da te ubijem ako hoćeš. Neće! Nemoj! Da ću tebe pre... Nemoj! Ajde, borba! Eno, imaš tamo ono. Uroša, imaš tamo ono sa to. Šta se deša? Odvijem da li je baš to gotovo. Ne vrati se više nikad kući. Što? Nećeš se ni vratiti kad si bez obraza. Uroše, rekla ti te kad se obučiš idete. Da. Kući.